Nina, tako je, kao što ste malo pre rekle u studiju, zapravo ovde nas očekuje malo svežije vreme i dakle, zahlađenje, ali koliko će se ono zadržati, to je već pitanje za meteorologe. Evo sada mogu da pokažem i preko telefona koji nam svima stižu te notifikacije. Dakle, 26 stepeni piše da je trenutno. Koliko je zapravo ovo merodavno i da li su ovi podaci zapravo validni, to ćemo pitati mog današnjeg zagovornika, to je Ivan Ristić, meteorolog. Dakle, da li nas očekuje taj kraći predah i na duže staze i kako će biti već sutra vreme, može li nas očekivati možda neka potencijalna oluja ili pogoršanje vremena znatnije? Ovo sad trenutno je merodavno, trenutno je u Beogradu 26,1, tako da je tačna ta temperatura trenutno u Beogradu. Inače, kao što ste rekli, vreme se polako menja. Dakle, još danas uživamo ovako u vremenu bez kiše. Dakle, u većini krajeva Srbije neće biti kiše. Lokalno nepogode se očekuju na jugozapadu zemlje u Budovito-planinskom predelu. Tamo opet može biti ovih nepogoda sa gradom, ali veći deo zemlje je suvo. Večeras i u toku sutrašnjeg jutra počinje promjena vremena iznad Balkana, iznad celog regiona. Dolazi jedna oslabljena dolina, Visinska dolina, dolaze oblaci koji će u popodnevnim časovima formirati olujnu liniju, dakle od Tuzle preko Loznice, Valjeva i dole prema Zlatiborskom i Raškom okrugu. Dakle, veoma je dugačka ta linija nestabilnosti i ona će se sutra u toku popodneva kretati na istok i severoistok. U Beogradu se nepogode očekuju oko 17 časova. Inače, karakteristika će sutra vremena biti, dakle, pri nailasku tog olujnog oblaka, vetar će odjednom pojačati, dakle, može dostići brzinu i do 120 km na čas. Dakle, to naglo pojačanje vetra u roku od nekoliko sekunda stvara tu silu koja može napravi štetu na objektima. Inače, šteta na objektima nastaje koji su dobro građeni. Kad vetar dostigne brzinu preko 65 km na čas, ovdje imamo skoro duplu jačinu vetra. Za sutra se ne očekuje superćelijske oluje, ali će one u duž te linije stabilnosti biti takozvane više ćelijske, dakle, dosta su jake oluje. Brzina vetra će dostizati do 120 km na čas. Dakle, sutra ko može da izbjegne te proslove na otvorenom, mislim da možemo se strpimo jedan dan, jedno popodne, što bi se reklo, da se malo usmirimo, da ti oblaci prođu. Inače, ti oblaci će sporo se premeštati, tako da će biti velika količina padavina, velika količina kiša može da padne. Dakle, čim količina kiše padne više od 20 mm, počinju te urbane poplave po gradovima. Dakle, sutra se isto očekuje, znači, dosta kiše u Beogradu, krajem dana i u toku prve polovine noći, tako da ko može neko očisti te odvode kanalizacije, što bi se reklo. A što se tiče poljoprivrednika, oni u principu znaju, moraju ili da se osiguraju ili da nabave one mreže od grada, zaštitu od grada. Inače, očekujemo u narednom periodu tri olujna dana, znači prvi je sutra, subota, sljedeći je ponedeljak i onda zatim i sredu. S tim što je moje mišljenje da je sutra ovako, modeli daju najviše padavina sutra i najviše šanse za grad, tako da sutra je ovako baš ono vreme opasno, što bi se reklo. Ja mislim da će biti upaljeni crveni meteoarom, a u ponedeljak i sredu takođe bit će uslova za nepogode, kratko trajno pojačan olujni vetar, s tim da od srede kroz Bečka vrata dolazi taj sveži vazduh konačno, ući će ta vazdušna masa sa Atlantika i zapadne Evrope, tako da će temperature konačno da padnu ispod 30 stepeni, bit će možda u sredu, četvrtak, petak i maksimum oko 25 do 27 stepeni, dakle osjetno svežije. Jutarnje temperature će takođe pasti ispod 20 stepeni, tako da će možda i u Beogradu biti ovde sveže ujutru, možda u petak će biti možda 16-17 stepeni, samo možda će nam trebati neki onako džemperić, što kažu, pošto smo naviknuti na ove temperature oko 30 stepeni. Ovo osveženje će potrebati možda 5-7 dana, posle toga ponovo se vraća ovaj afrički vazduh, afrički anticiklon ponovo jača, tako da veći deo avgusta ćemo biti ponovo pod uticajem tog vrelog afričkog vazduha. Temperatura će, kako bude odmicao avgust, sve bliže biti 40 stepeni ponovo, tako da eto, trebamo se pripremiti za još jedan nalet tog afričkog vazduha. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Studio.